Ćao, danas ćemo ti pokazati kako da staviš pozadinu na jabuku kompjutera. Prvo moraš da ideš na podašnja, ideš tu, onda ideš na ekstencije. Sada moraš da staviš na jugo i staviš na krom. Sada možeš da staviš sliku i reći šta ti voliš. Hvala što ste gledali na naš video od kako da staviš na jugo. Ćao! Hvala što ste gledali.